Ćao, Aleks. Otpadoše mi noge. Čekaj da si malo bolje namislimo, pa ti si lego već, mile. A, si izvalio boli njegovu. Njemu super. Okri. Oba, oba. Jel ti lepo? Jel ti lepo? Tako ćeš ti mamu da voziš jednog dana. Miklašine mama je Vozi, mama, vozi. Vozi, mama, njemu pomoći. Do. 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 Evo, ekskluzivni snimak za Ameriku, Tour de Batajnica. Sva sreća što imamo maslo. Miki, ali mama je sad stvarno crkva. Ćeš sam malo, ha? Evo, prođe kolo. A sad malo pogled na vilu. Ovo je bolje od bilo koga aerobika. Da. Ne može, mama, više, Miki. Opa, hoćeš sam? Ajde sam. Ajde. Volan u ruke. Ajde, mama pomogne. Da, to je isto. Znači mora da bude ekstremna vožnja. Nećeš. Sad on hoće da gura sam, da. Ajde. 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 Šta ću sad? Aleks, jo. Ne možeš tako. Pašćeš. Ne možeš tako, možeš samo s ove strane. Dođi. Dođi. Dođi, evo, zajedno ćemo. Opa, dođi. Aleks. Dođi. Brzo, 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 brzo. Dođi. Gdje je mama? Dođi. Pađi da ne padne, Slađo. Dođi. Dobar dan. Bravo.
Amerikanci. Ćao, pošalji poljubac. Ajde, kako šalješ poljubac? Ajde. Ajde. Ne. Možeš da prekineš, da ne preteramo.